Dobrodošli u Stanine recepte. Danas sam pravila rusku salatu i pokazat ću vam način na koji sam ja nju napravila. Da vidimo šta je potrebno za pripremu ruske salate. Ovde imam jedno manje belo meso zajedno sa koskom i sa ovom kožom. Najčešće tako spremam jer ću kasnije to sve iskoristiti, tu vodu u kojoj se kuvalo meso i šargarepa za pravljenje supe. Zatim 3 veće šargarepe, 3 srednja krompira, trenutno imam manje krastavčiće, naravno koristim i veće kada ih imam, ja sam ih izmerila, ima ih otprilike 100 grama, 3 krupnija jaja biram. Ovde imam 3 krupnija jaja za pripremu ruske, a ovo jedno sitno je za dekoraciju. Naravno sve ću zajedno kuvati. I ovde imam majonez, a tačne mere su ispod videa. Krenut ću od krompira koji sam oprala. Znači krompir će se kuvati zajedno sa ljuskom. Stavit ću jednu kašičicu soli. Naliću sa vodom i stavit ću da se to kuva na tihoj vatri. Šargarepu ću oljuštiti i opraću je naravno. Šargarepu sam oljuštila, oprala sam je. Belo meso sam takođe oprala. Uzimam šerpu. Stavljam šargarepu, stavljam belo meso, nalivam sa hladnom vodom. Dodajem kašičicu soli i stavljam da se kuva na tihoj vatri. Sada stavljam jaja da se kuvaju. I ovo malecko za dekoraciju. Nalijam sa hladnom vodom i na tihoj vatri kuvam ih nekih 15 minuta. Krompir i meso i šargarepa naravno duže, reći ću vam već koliko. Kao što ste videli, ja sam procedila vodu u kojoj se kuvalo meso i šargarepa. Nju neću baciti, već ću je iskoristiti za pripremu supe. Eventualno, ako ne pripremam supu, onda stavljam u neko drugo jelo. Uglavnom ne bacam je, zato što je ona jako hranljiva. Meso i šargarepa su se kuvali oko sat vremena na nekoj srednjoj temperaturi. Meso se dobro raskuvalo i lepo se odvojilo od kosti. I ja ću ga sada iseći kao i sve ostale sastojke. Krompir se kuvao negde oko 30-45 minuta otprilike na nekoj srednjoj temperaturi. Ja više volim da se to kuva na nekoj srednjoj temperaturi, nikada na najjačoj, zato što je tada sve ukusnije. I što se tiče seckanja, ne seckam ni previše krupno, ni previše sitno, već onako neke srednje veličine kockice, a u ostalom vidjet ćete.
Sve sastojke sam iseckala i sada dodajem 1 ravnu kašičicu soli, ne više od toga, zato što su krastavci već slani. Posolila sam vodu u kojoj se kuvao krompir i posolila sam takođe i meso i šargarepu, zapravo vodu u kojoj se to kuvalo. Majonez je takođe slan i sada ću to da promešam i postepeno ću dodavati majonez, ne sve odjednom, da ne bi ovo povrće plivalo u majonezu, već samo toliko koliko je potrebno da se ovi sastojci sjedine, da budu kompaktni. Znači, malo po malo dodajem. Dobro sam je promiješala. Ne treba više majoneza, to je dovoljno. Znači, ja sam pripremila nekih 500 grama, ovdje mi je ostalo oko 100, znači recimo orijentacijno 400 grama, ali kažem, nikad ne dodajem odjednom, sve već postepeno, nekad manje, nekad više, u zavisnosti od količine koju spremam. Nekad spremam i duplo manju količinu. To ću da prebacim u jednu činiju. A sada ću da isečem ovo jaje za dekoraciju. To bi bilo to od mene za danas, a mi se uskoro vidimo sa nekim novim receptom. Pozdrav!